Uvaženi gospodin Ivan Petrović vam je gost na Tomo Dođević četvrti po redu. Treći sa bendom. A ne, govorimo o dobro, a u svakom slučaju, da, idemo sa četvrtom press konferencijom, posle ćemo disku. Čekaj, polako, polako. Ja sam mislio nastupiti. Ti mi ono protiš disku? Ne, ja sam mislio na prvi nastup na ništa. Znam se, da je mislio. No, mađani gospodin Ivan Petrović, pijanista, večeras se nastupa svakako četvrte i četvrte, znači večeri Niškog jazz festivala, opšte naravno priznatog i poznatog po nacionalnom Nišku 2016. godine. Pa dobrodošao. Bolje vas našao. I da predstavimo članove kvarteta koji već poprilično dugo funkcioniš. Bend postoji 5 godina, a članovi su Bogdan Djela Kuban, Robert Kostić na bas gitara, ja sam jedan klavijaturu, Lehman sa saksofonom i večeras sam počeo sa perkusionistom Aleksandrom Radovićem.